Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Reč pravoslavlja. U ovoj emisiji govorimo o telesnom i duhovnom zdravlju, a sve u sklopu posta koji je u toku Velikog vaskršnjeg posta. Ove večeri sa mnom u studiju veroučitelj Nikola Pavlović. Pomaže Bog, dobrodošli. Pomaže Bog, bolje vas našao. Kada govorimo o telesnom i duhovnom zdravlju, to je zaista ovako jedna, da kažemo, široka tema, odnosi se na najrazličitije sfere, ali sada u sklopu posta i u sklopu, evo ti si predstavnik, da kažemo, i mlađe generacije, ima li danas savremeni čovek vremena da razmišlja o zdravlju? Pa, svi znamo da savremeni čovek danas sam termin toliko puta pominjan, šta podrazumeva, sa sobom nosi nenormalan broj obaveza i jurnjavu na 1000 strana i nekako pitanje se tu postavlja, jurimo, a znamo li kuda i za čim. Nekako svaki dan se svede na to da su tu samo obaveze u negde u listi, to jest na listi prioriteta. Tako da savremeni čovek i iz razgovora sa svojim učenicima vidim da vrlo, vrlo slabo obraća pažnju na svoje kako telesno, tako i duhovno zdravlje. Kažem, ovaj period posta jeste zaista divan period za upravo malo retrospektivu i vraćanje na neka, što bismo rekli, modernije fabrička podešavanja i upravo pogled na nas same i sa, da kažem, telesne strane, ali i sa ove duhovne. Tako da mislim da je post kao post idealan period u toku godine za stavljanje teme zdravlja negde u centar kao najbitnije teme, gde bi samo zdravlje zauzelo negde tu vrh te liste naših prioriteta koje imamo svakodnevno, puni smo tih lista. Da, čini se da to uglavnom poslednje, dok, što se kaže, dok ne dođe do nekog problema većeg, uglavnom poslednje o čemu razmišljamo jeste samo zdravlje, s obzirom da smatramo neko da nam je to podrazumevana stavka, ne bi trebalo tako da bude. Tako je, da. Da li se razmišlja o tom duhovnom? Znači, sada pričamo pre svega o tom duhovnom zdravlju. Znači, imamo telesno zdravlje, koliko toliko mislimo na svoje telesno zdravlje, pa i ono duševno, u posljednje vreme tu su ovi moderni psihoterapeut i tome slično. A zaboravljamo li na ono duhovno zdravlje? Znamo li uopšte da postoji ono? Što se duhovnog zdravlja tiče, sami sveti oci zaista su stavljali veliki akcenat još od prvih vekova. Vidimo da imamo veliki i najveći akcenat na upravo to duhovno, na duhovnu stranu posta. Verovatno je u vašoj emisiji pominjano to da imamo, da kažem, neka onako školska podela, najprostija podela posta jeste na to da imamo duhovni i telesni aspekt posta. Negde ovaj telesni ispoštujemo svi ili se bar trudimo, opteretimo se, ne znam, namirnicama, pa kad odemo do supermarketa gledamo da li nam sadrži mleko u prahu, ne znam, tome slično, zaista veliki akcenat stavljamo na to i negde u opterećenosti time zaboravljamo upravo na ovu duhovnu stranu posta, a znamo da nam je post kompletan samo ako imamo zadovoljenu i tu i duhovnu i telesnu stranu, odnosno duhovni i telesni aspekt posta, obzirom da znamo da čovek, jel tako, nije samo telo, imamo tu dušu kao nešto, da kažem, kao pokretača tog samog, jel tako, tela. I duhovno zdravlje samo po sebi jeste zapravo nešto što u postu izlazi na površinu. Okrećemo se sami sebi, gledamo tu gde smo, šta smo i u skladu sa tim, da kažem, reagujemo, ali da li to radimo na pravi način i da li radimo dovoljno. Gde je tu naša liturgijska uključenost, gde je tu razgovor sa sveštenikom, gde je tu ispovest, naravno pomenuo sam redovnu molitvu, čitanje duhovne literature, znači sve je to nešto što obuhvata ova duhovna strana posta, uključujući naravno i stavljanje nas samih naspram naših bližnjih i nas samih naspram Boga. Razumete, stavljamo se negde u toj meri i tako... U ta dva odnosa, da kažemo. Tako je, stavljamo se u ta dva odnosa i gledamo jer znamo da poštovanje drugog čoveka jeste zapravo i poštovanje samog Boga, obzirom da smo svi mi stvoreni po liku i podobiju Božijem. Znači, poštujemo drugog
zbog toga, upravo zbog tog lika i podobije Božijeg koji on ima u sebi. Razumete? Tako da ta duhovna strana posto obuhvata mnogo širi spektar stvari od ovog telesnog koji negde obuhvata uzdržavanje od određenih namirnica, izdizanje nas samih iznad određenih strasti, uzdržanja i tome slično. Naravno, negde u vrhuncu tih vrlina jeste umerenost. Pa što se gleda i sa telesne strane posta i sa telesnog aspekta posta, ali i ovog duhovnog. Kako da poboljšamo svoje duhovno zdravlje? Da li se ono odražava i na telesno ukoliko nismo dobrog duhovnog zdravlja? Šta to u stvari znači? Vi ste sada pomenuli molitvu, post, jel tako, čitanje nekih duhovnih knjiga. Pa eto, da čujemo odgovori na ovo pitanje. Zasigurno se naše duhovno stanje, odnosno stanje duha, odražava i na naše telesno zdravlje. Znamo da kažem, negde harmonija i balans jeste ono što je, da kažem, preporuka i od samih svetih otaca kada čitamo mudre misli, što sam ja baš radio i sa svojim učenicima. Duhovno zdravlje jeste jako, kao što smo spomenuli, bitno i upravo odražavanje duhovnog na ovo telesno jeste takvo da sad sa sobom može da, naravno, nosi određene posledice. Vi znate, ja sam baš s učenicima pričao što se duhovnog zdravlja tiče. Kad njima spomenem duhovno zdravlje, oni odmah pričaju o samom mentalnom zdravlju. Znate, spominju mentalno zdravlje, tako je. Pominju, ne znam, psihologije, psihoterapeute, kažu da je to danas duhovno zdravlje, odnosno mentalno zdravlje, negde, oni kako kažu, tabu tema i tome slično. Međutim, da li je to tako i da li smo svesni posledica toga što nam je to što nam je negde prioritet stavljeno kao tabu tema? U razgovoru sa učenicima negde uvek ih usmerim na mogućnost razgovora sa sveštenikom, na mogućnost razgovora sa mnom kao veroučiteljem. Naravno, znamo da i razgovor sa sveštenikom i sa mnom kao veroučiteljem i ostalim mojim kolegama nigde ne isključuje, naravno, i razgovor sa psihoterapeutom i psihologom ukoliko je to, da kažem, se proceni da je neophodno, ali je potrebna ta briga i volja da se uopšte mi kao mi brinemo za tu duhovnu stranu posta, obzirom da znamo da ona često može da dovede i do samih telesnih određenih i bolesti i nedostataka i tome slično. Učenici baš pominju depresiju, anksioznost i tome slično. Kako kažu, sve to unutra, to ti se vidi spolja, otprilike jedna fraza. Da. Oni, učenici, se brane time, pa mi ne umemo da definišemo šta je to i tome slično. Pa kažem, odlično, evo perioda posta da definišemo sve neke naše nedostatke i da negde zaronimo sami u sebe, da vidimo šta je ono što nosimo u sebi i sa sobom svakodnevno. Dakle, i tu su nam pomoćnici, jel tako, i molitva sama i sve to pričešće. Tako je, apsolutno. Pričešće negde u vrhuncu, da kažem, na samom vrhu onih, da kažem, lekova, kao pričešće kao lek za besmrtnost, koje zasigurno isceljuje, kako i određeni sveti oci kažu, sve one nedostatke koje svako ima od nas. Znate, ulaskom pričešće u nas isceljuje se, ne znam, neko ima problem sa psovanjem tokom godine, drugi ima problem sa negativnim mislima tokom godine, treći sa ogovaranjem. E pa, pričešće je upravo ono što nam pomaže da isceli naše nedostatke shodno onima koji su kod nas prepoznatljivi. Znači, da, jedan univerzalan lek, ali, kažem, pre svega pričešće, lek za besmrtnost. Pomenuli ste u nekoliko navrata vaše učenike. U srednjoj školi predajete, tako? Imam i srednju školu i osnovnu, s tim što je osnovna od prvog do četvrtog razreda, tako da sa njima nisu ovako ozbiljne teme. Ozbiljne, tako da ih nazovemo. Da. Sve su teme, naravno, ozbiljne, tako je. Samo prilagođene tom uzrastu. I šta vi kažete vašim učenicima? Šta da čitaju oni sada? Ako vas pitaju šta da čitaju, koja je literatura njima namenjena? To je ujedno poruka i za naše mlade ljude koji se tek uvode, da tako kažemo, možda neki u posti ili tome slično. Učenici su zaista pred početak posta puni pitanja. Negde onako i oni sami optimistično u onim pripremnim nedeljama posta i oni negde vidim i njihovu pripremu za to. E sad, ko od njih ostane na tom putu, ko negde tu onako sa strane je, ali da kažem, što se tiče duhovne literature,
i sama naša biblioteka eparhijska je prepuna duhovne literature koja je dostupna učenicima. Od, da kažem, Pajsije Svetogorca do, pa i samog Novog Zaveta. Ja, evo, sa učenicima čitam, u školi čitamo, tumačimo sad baš u ovom periodu posta određene odeljke iz Novog Zaveta i vidim koliko je to zapravo njima zanimljivo, koliko zapravo oni, da kažem, nisu upućeni na te neke stvari i zajedno to tumačimo i vidim da čak sljedeće nedelje dođu učenici i sami, profesore, ja sam čitao, ne znam, pročitao sam ovaj stih, jel možemo da razjasnimo to. Vidim da je to njima potrebna bila negde mala motivacija, kao što je naravno potrebna motivacija i za samo čitanje duhovne literature, gde svako negde odredi šta njemu prija, do naravno samog učešća u liturgiji, da li su da li je sama liturgija, da li će da bude učenik na celoj liturgiji, večernje službe. Znači svako nekako određuje onu meru koja je njemu, da kažem, spasonosna, ali nam je negde na kraju samo bitno da imamo krunu kao pričešće upravo svog tog truda. I ovako da zaokružimo taj negde prvi deo, kako post zapravo doprinosi telesnom i duhovnom zdravlju? Što se telesnog zdravlja tiče, kompetentniji bi bio verovatno neko iz medicinske struke, ali imamo onu profesorku Vesnu Dimitrijević-Srećković, koja je i, da kažem, jedan od autora knjige Post, put u život, zaista gde vidimo sve benefite posta. Ona negde akcenat stavlja na toj mediteranskoj ishrani, ali zaista ima spisak svega onoga što, da kažem, negde post leči, da kažem, konkretno od tih telesnih bolesti. Naravno, znamo da sam post podrazumeva taj, sa te telesne strane, i uzdržavanje od određenih strasti i tome slično. Znači, stavljamo sebe iznad tih strasti da negde mi budemo oni koji će da drže kontrolu, razumete, nad tim koliko ćemo da jedemo i da radimo neke druge stvari. Znači, konstantno sebe usmeravamo na tu glavnu zapovest o umerenosti. A sa druge strane, duhovni post kao duhovni post, mislim da je u ovom prvom bloku dosta toga rečeno, jer je zaista, pomenut ćemo i posle, sveti oci su oni koji su, kažem, od prvih vekova stavljali akcenat pre svega na tom duhovnom postu. Znači, duhovni post, duhovni aspekt, duhovno lečenje i tako. I koje su najčešće greške ljudi u postu koje vi ovako primećujete? Pa najčešće greške ljudi u postu, evo možemo da, svako može da krene od sebe, neka bude to da preveliki akcenat stavljamo ipak na namirnice i na ono što jedemo. Znate, i onda tu dolazi do samodovoljnosti kao, eto, jedna ispunjena stvar, jednako negde uspešan post ili spasenje. Znate, da kažem, to bih negde stavio kao najveću možda grešku, upravo stavljanje najvećeg akcenta na hranu i na ovu telesnu stranu posta. To bi bilo najveća, jel tako, greška? Tako, da. Tu ima i onoga da, eto, ono što ja čujem, pa eto, ja nisam, eto, ne znam, sveštenik ili duhovnik, dovoljno je ovo od mene i tome slično. Kako komentarišate to? Pa ja sam i svojim učenicima rekao, u suštini, svaki trud jeste negde za pohvalu. Znate, za početak je potrebno da imamo tu volju da uopšte postimo. Ja kažem, i neko ko posti dva dana u prednosti je naravno u odnosu na neko ko, razumete, nije izdvojio ni jedan dan za post. Tako da sad negde izbjegavam da sudim o tome sad ti komentari ljudi, ali svakako i sa učenicima akcenat stavljamo na tome da nisu u obavezi da ispoštuju post baš onako kako je on propisan tipikom, znate. Da, mislite, tri mirije na tako vodi. Tako jeste. Jer negde je to pre svega pisano za tipik, naravno za monaške zajednice. Svako od nas jeste prizvan da poštuje to, ali u dogovoru sa svojim sveštenicima, sa blagoslovom, apsolutno možemo da se pričestimo bez ikakvih problema, čak i ako nismo ispoštovali tipik. Samo ja uvek kažem da je bitno negde da nađemo svoju meru posta. E, kad pronađemo svoju meru posta, odemo kod našeg sveštenika i, da kažem, tokom ispovesti
dogovorimo sa njim, čisto eto da dobijemo blagoslov, da negde sve što radimo ne bude na našu ruku, nego da bude sa blagoslovom i da to bude zaista onako valjano do samog kraja. Pomenuli ste nekoliko navrata da Sveti Oci upravo najviše stavljaju akcenat na to duhovno zdravlje, pa volila bih malo da više kažemo o tome. Koji Sveti Oci i da nešto od toga čujemo u ovoj emisiji? Naravno. Imamo, da kažem, od Svetog Jovana Zlatoustog, Svetog Vasilija Velikog, to su nam svetitelji, znači od već 3. 4. veka mi imamo toliko, da kažem, tu razvijenu svetootačku misao. Izdvojio bih negde eto citat Svetog Fotija, patrijarha Carigradskog, koji kaže da čovek koji samo telesno posti bez da obraća pažnju, da napreduje u vrlini, negde liči na čoveka koji je sagradio sebi baš onako neku lepu kuću, ali u njoj živi sa škorpijama i zmijama. Razumete, znači upravo i vidimo u toj misli Svetog Fotija utkanu upravo poruku i o tome koliko je zapravo taj duhovan post značajan, duhovan aspekt posta, koliko zapravo veliki značaj ima. A kako mladi se nose sa svim tim? Već ste delom i odgovorili na ovo pitanje u smislu šta vas oni pitaju, kako se za post pripremaju. Poste li mladi, poste li srednjoškolci i koliko su oni spremni da odole svim izazovima ovog modernog društva, koji su im najveći problemi u toku posta sa kojima se susreću? Pa, kažem, mladi u razgovoru jesu raspoloženi za post, s tim što ovako, da kažem, na delu, da ne budem sad ja jedan od onih koji će samo da kritikuje omladinu kako su, ne znam, na telefonu, kako su, ne znam, opredeljeni za neke druge stvari, pohvalit ću da u svakom odeljenju u kom predajem, u školi u kojoj predajem, ima zaista barem 3-4 učenika koji poste. Jeste, priznajem da većinski ti učenici koji poste, oni inače imaju tu naviku negde od kuće. Tako je, imaju naviku od kuće. Znači ti temelji negde prvi su udareni u samoj porodici, kasnije kroz osnovnu školu na veronauci, srednja škola na veronauci, to je samo onako, znate, kvalitetno nadograđeno. I sad ja među, da kažem, naravno i među ostalim učenicima, ali pre svega među onima koji poste već godinama, imam zaista dobre i kvalitetne sagovornike kada su upravo u pitanju sve teme vezane za post, tumačenje, i oni se negde tu nađu kao moji asistenti koji pomažu ostalim učenicima i motivišu ih da se eto nekako upute na taj put posta. I zaista imam i učenike evo i u prvoj godini koji su od ove godine prvi put krenuli da poste, i zaista vidim da su onako baš zadovoljni, motivisani. I eto, baš mi je drago zbog toga. Pomenuli ste sada, i to je uglavnom tako, da su to učenici koji poste, uglavnom to potiče iz kuće, dakle poste njihovi roditelji, oni su tu naviku tog duhovnog života negde usvojili iz kuće. Koliko je teško onima koji hoće da uvedu u svoje domove tu naviku? Jer oni dolaze da vam se možda požele da kažu, evo ja hoću, ali moji roditelji mi kažu, eto, ne znam, to i to i tome slično. Tako je, bilo je i tih primjera gde su deca zaista motivisana, otvorena za post, jednostavno vide post kao sredstvo za spasenje, svesni su, nekako dožive to iz naše priče na času, iz iskustva svojih drugara. Međutim, sledeće nedelje dođu i kažu, pa meni mama kaže, kako ću ja sad da spremam, evo radim, ne znam, 8 sati dnevno, nemam vremena da sad spremam i posno i, znate, ono što ostali članovi porodice jedu. E sad, u tom trenutku, znate, nisam ni ja, da kažem, tu nadređen da bilo koga, kao ni sam gospod, da nekog sad na silu tera me posti i uprkos što se tvoji roditelji bune, ne, kažem, dobro. Onda ti gledaj da ispostiš ovu duhovnu stranu, znači da ispoštuješ ovaj duhovni aspekt posta, a sa ovim telesnim to ćemo lako, ne znam, prilagodi, uzmi sredu i petak. Vidjet ćemo kada budemo otišli do hrama da sveštenik blagoslovi da se ti dostojno pričestiš sa tim postom u sredu i petak i tako. Uvek se nađe neko kompromisno rešenje kada je, da kažem, kod samih učenika prisutna volja, verujte. Jer kad nema volje i kad nema želje i svesti o značaju posta, nije moguće ništa. Jer znate da
I sam Gospod nikog od nas ne prisiljava na post. Ja dok objašnjavam na času, ja kažem da negde da zamisle tako da sam Gospod drži negde otvorene ruke i u njima spasonosna sredstva, jel tako, za naše spasenje, među njima je i post. Nikome ne gura, razumete, na silu, već je svako od nas prizvan i sad prema našoj slobodi, prema našoj volji mi u skladu sa tim i delujemo. I kada smo već kod posta, evo, nešto da kažem o ovoj drugoj nedelji, kome je ona posvećena i koje su priče vezane za ovu nedelju? Samo kratak osvrt i na ovu prethodnu nedelju posta. Pomenuo bih samo to da pohvalim učenike koji su zaista u ovoj nedelji bili i više nego aktivni. Imali smo veliki broj učenika koji su učestvovali u litiji povodom nedelje pravoslavlja. Pobeda, jel tako, pravoslavlja nad ikonoborstvom. Učenici su zaista onako u velikom broju došli, učestvovali u litiji ne samo u sabornom hramu, što je jako bitno, nego u svim hramovima eparhije Vranjske, tako da smo mi veroučitelji poslali jednu onako i lepu sliku u saradnji naravno sa sveštenicima i ostalim narodom. Što se tiče ove druge nedelje posta, ona nam je posvećena svetom Grigoriju Palami, svetitelj 14. veka, veliki svetitelj, naglasio bih. Šta je tu bitno? Naravno, one biografske podatke i tome slično preskočit ćemo zato što je to nešto što je dostupno svima. Više bih se fokusirao na njegov značaj u negde, da kažem, u tom molitvenom životu i tom, da kažem, nekom više teološkom smislu. A to je zapravo to da je sveti Grigorije Palama sam stavljao akcenat na jednoj posebnoj vrsti molitve, onako i zanimljivoj, to je određeno tihovanje i određeni isihazam, kako se zove, da kažem, taj, da kažem, tip molitvoslovlja. Isihazam podrazumeva negde uranjanje, odnosno zaranjanje nas samih u nas same, znate? I onda Grigorije Palama puno puta ponavljao, kaže, Gospode, prosvetli tamu moju. Tako da negde kroz to se šalje jasna poruka nama da, jel tako, kroz tu molitvu koju on upražnjavao, pomenuću sada koja je to molitva, negde mi molimo Gospoda da tu neku unutrašnju našu tamu prosvetli, jel tako, svojim prisustvom. U pitanju je molitva, ona poznata i kratka, ali mnogo jaka, Isusova molitva, koja glasi Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj mene grešnog ili mene grešu. Znači, to je negde bilo u centru Palaminog bogoslovlja. Kroz tu molitvu i, da kažem, uranjanje u samog sebe, on je sa svojim, naravno, sledbenicima tvrdio da osjeća, vidi, doživljava kako god onu tavorsku svetlost, odnosno svetlost sa gore Tavor gdje smo imali preobraženje Hristovo, upravo tu svetlost, tako da je na taj način negde ukazivao i na jačinu i značaj te molitve. Tako da je Palamino bogoslovlje, iako je bilo, da kažem, određenih sukoba u vreme, da kažem, kada je on delovao, ipak je naravno, da kažem, to njegovo bogoslovlje, slobodno mogu kažem, pobedilo. I dakle, upravo je ova druga nedelja posvećena, je li tako, njemu i sama bogosluženja i molitve. Kao veroučitelj, pretpostavljam, i tako i jeste, trebalo bi da budete, je li tako, primer svoj deci u svemu onome o čemu govorite, je li tako? Koliko je to ovako za vas i teško, izazovno, ili je lako i zadovoljstvo? Sad, najbolje bi bilo da o tome komentarišu učenici sami koliko jesam njihov uzor. Ja se trudim da to budem. Konkretno kroz svoje učešće na liturgiji, na liturgijskim sabranjima, naravno svim ostalim službama koje imamo u sabornom hramu. Pošto konkretno negde saborni hram je najbliži, pa zbog toga idem tamo na službe, ali svakodnevno kroz, da kažem, ponašanje, kroz odnos prema mojim kolegama, kroz odnos prema samim učenicima, kroz odnos prema pomoćnim radnicima u školi, kroz odnos prema svim onim ljudima koje svakodnevno srećem,
zaista mislim da negde dajem odgovarajući primer. Sad, najbolje, da, znamo da deca najlakše uče upravo tako, po primeru. Tako i je. Da ono što bilo koji nastavnik priča, govori, na što ih usmerava, negde i sam to treba, jel tako, da predstavlja? Apsolutno, tako je, jer znamo da je vera bez dela apsolutno mrtva. I evo, da zaključimo negde ovaj razgovor, koja bi bila negde ta, da kažemo, opšta poruka? Mi smo mnogo pričali o postu i iz godine u godinu, ne samo u toku ovog posta, imamo 4 posta u toku godine i uvek se i sveštenici daju negde taj akcenat da ne smemo da odvojimo telesno od duhovnog i da to uvek mora da bude negde u nekom balansu, dakle i telesni i duhovni post. Šta bi smo mogli da poručimo na temu telesnog i duhovnog zdravlja u postu? Pa eto, s obzirom da svi znaju, da su verovatno već puno puta čuli o svim benefitima i značajima posta, negde, eto, ja bih pozvao sve da se sami upute na taj, da kažem, divan put posta, da sami iskuse sve blagodati posta. Jer, znate, svako čuje, ne znam, čitaju oni duhovnu literaturu, čuju ovo, čuju ono, ali je najbitniji sam doživljaj, ono lično iskustvo koje svako od nas kroz post ima. Kao što smo spomenuli, različiti, svako od nas je jedinstvena i neponovljiva ličnost u Bogu. S obzirom da smo takvi, svako od nas ima različite nedostatke, jel tako? Pa upravo je to ono što negde kroz post spoznajemo i naravno kroz sveto pričešće lečimo. Tako da eto, možda za sam kraj pozvao bih sve od mladih, starih da se jednostavno, nebitno je da li su postili do sada, nisu ili nisu, kakav je to post bio, da se jednostavno upute sami na taj put, da zaista posvete kvalitetno svoje vreme tome i da negde probaju da izbalansiraju, da ne bude ono samo, znate, hrana, namirnice, nego da svi malo više stave akcenat na ovu duhovnu stranu posta, učešće na službama, dobra dela, ugledanje na samog Hrista, ugledanje na svete oce. Zaista imamo veliki, veliki broj izvora odakle bismo mogli da crpimo tu motivaciju i samu blagoslov za post. Da, i tako ujedno vaspitavamo sami sebe. Tako je. Na neki način i za onaj period koji je van posta. Tako je, i taj period van posta je negde bitan. Znate, period posta u redu, ali naravno da se sve to negde da nam postane normalno, pa da kad dođe period posta da i ne osetimo. Ne uzimam sad određene namirnice, ali sa druge strane, naravno, ne pada mi teško da se, ne znam, ophodim dobro prema svom bližnjem, prema, ne znam, liturgiji, da jednostavno imam taj pristup. To bukvalno ne bude neko odricanje, nego je nešto sasvim normalno. Sasvim prirodno, naravno. Tako je, nešto što dođe onako dočekano sa radošću. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Verujem da je bio na korist i pre svega našim mlađim, ovako da kažemo, sugrađanima, ali i onim malo starijim. Hvala vama na pozivu. Svako dobro svima. I to je. Vidimo se naravno ponovo. Vidimo se mi narednog četvrtka u 21 sat. Pričat ćemo i dalje o temama koje su vezane za post u toku celog ovog velikog posta.